će biti moguće, a ja mislim da će svaki naš gledalac moći da zna o čemu pričam, jer nema osobe koja nije primila poziv u prethodne 2-3 godine od nekog svog rođaka, prijatelja, koji kaže, jel mogu, molim te da te stavim na listu, radim tamo u javnim preduzeću, treba da dostavim 30 imena, ostaću bez posla. Na osnovu ono što ste vi nekada radili, pa to se otvrdite. Da, to se dešava. Pre 2 godine je Demokratska stranka nekom pretila će ga otpustiti zato što... To je nešto što ste vi možda radili. Ja vam kažem... Vi ozbiljno ovo sad govorite. Da, veoma ozbiljno vam kažem. Dajte mi jedna klasična prijatelja, to je krivično delo. Dakle, u izvini jeste krivično delo. Da. Dragi prijatelji, ako ikada, svi građani Srbije, ako ikada vam neko nudi pare da glasate, uzmite pare, to su vaše pare, neko je vama to uzo, i glasajte protiv to ko vam je ponudio pare. Osim ukoliko taj ne zahteva da fotografišete kako ste zaokružili Aleksandra. Ako vas neko iz javnog preduzeća zove da idete na proteste, šta bi trebalo građani da rade? Nemojte nikako da idete na proteste ako vas neko zove iz javnog preduzeća. Kako će vaš izbaciti stranke zbog ovoga što govorim? Nećem izbaciti zato što vrlo otvoreno i smjelo to govorim, zato što vi lažete. Ja lažem. Da, zato što lažete. Nemojte koristiti takve reči, molim. Dobro, izvinite, ne govorite istinu. Nije važno, možete me vređati, navikao sam od vas posebno. To nisu nikakve uvrede, uvrede ovo što vi izmišljate.